Uz slavski kolač u duhu zajedništva i saradnje, srednje škole u Staroj Pazovi obeležile su školsku slavu Svetog Savu, slaveći reč i delo ovog svetitelja. Ovo je hol sve tri škole, znači škole tehničke, gimnazije i ekonomske. Mi smo se tako i dogovorili od sada pa za u buduće, znači pošto smo tu svi delimo istu zgradu, Sveti Sava je praznik svih i zajedno organizujemo kompletnu predstavu za učenike i za profesore i za sveštenike. Kao sveća vodilja, moralni oslonac i primer kako treba živeti, Sveti Sava plamti u srcima učenika i nastavnika. Kako bi uveličali školsku slavu i na dostojanstven način proslavili njegovo ime, zajedno su pripremili bogat program. Spremali smo sve tri škole hor koji peva pesme, spremili smo razne recitacije, učenici takođe govore, čitaju Savin monolog, Savine reči koje su zapisane. Sava je značajna ličnost, ali ne samo u religioznom smislu, već i u pravnom i u državnom smislu. Bio je utemeljivač pravne države u Srba, ali i autokefalne srpske crkve. Život i delo Svetog Save su putokaz kuda treba da idemo i čemu treba da stremimo, koji su prioriteti u životu, a šta je ono što moramo da izbegavamo. Sveti Sava kao naš prvi prosvetitelj je utemeljio srpsko obrazovanje, kulturu i nešto je čemu mi treba i moramo da se vraćamo svake godine, da se podsjećamo tih pravih vrednosti i tih ciljeva koji su pred nama i pred našim učenicima. U svečarskoj atmosferi, u prisustvu zvanica i gostiju, nastavljena je tradicija koja ima za cilj da se reči Svetog Save šire i nikada ne zaborave.